Đorđe Mijelović, novi rekorder Srbije u skoku s motkom. Đole, da li si očekivao da ćeš da oboriš vašu... Da, očekivao sam, spremao sam se za ovo i danas je ono kraj sezone i baš je došao kao kruna ove cijele sezone, ovaj skok. Kako se činila hala i takmičenje samo? Jako lepo takmičenje, nadam se da će biti punije tribine sada kada krene protokol i hala je stvarno izvanredna i jako lepo. Jel ti malo krivo što nisi baš postavio rekord dvorane, pošto je ovaj Horvat skočio sad 5.63? Pa, bit će vremena, ima vremena, nadam se. Hvala ti puno.